Nemoj ti da pritiske pokrije za dame, vidi. Za dame, gledaj, vidi. Ja sedete i pravite se, a ne duša. A pođa te to? 5 karaka, gospodine. Znači, ne oštri se, traje večito. Nema da se kupi ni u Hrvatsku, ni to meni, ima samo oni koji žure. A ovo je žuro nešto. Znači, verujte. Zaberite koju hoćete i biste prezadovoljni. Za ljubu da se ne pali šestom. Da, da, da se ne pali. Vidite, kupus ne može ni jednom da reši. Pogledajte ga kako reši. Probajte vi, gospođo. Probu, zašto? Vidi u ljubu. Probajte, gospođo, ovako. Sad, uzmite ga lepo u ruku. Pa ne, vidite, ovako uzmite. Ovako, vidite, ima ovdje ležiš. I sad samo ovako. Pogledajte vam sad. Znači, nije problem, pa ćete da vidite. Super žena, potrebno sa lati, trnaju. Znači, uzmite, nećete se kajati. Znači, ne ošto se traje beći.